koliko sklekova mislite da možete da uradite, a koliko realno prebrojite. Za ovog momka brojali su drugi. Ja sam Srđan Ristić, svetski rekorder u kombinaciji sklekova iz gibova, za ovaj koji sam odradio u vremenskom intervalu od 60 minuta. Sudija iz rekordista iz Nemačke je bio na licu mesta gdje mi je nakon odrađene vežbe i uručio zvaničan sertifikat gdje sam upisan u knjigu rekorda. Mislim da sam radio malo više, negdje oko 440-50, tako sam nešto čuo, ali priznato je 423. Dakle, 423 puta ovoga. Ali rekordima nije bilo kraja. Sljedeći rekord koji oboram su sklekovi na dva prsta jedne ruke. Bruce Lee je decenijima bio svjetski rekorder u ovoj vežbi, gdje je uradio 53 za 1 minut. Nakon toga rekord je oboren i bilo je 56 za minut, trenutno je rekord 58. Moj cilj je da uradim 60 ili možda i više za 60 sekundi. Prvi put sam se susreo sa obaranjem svjetskog rekorda 2016. godine i radio sam sklekove za 60 minuta. Za tih 60 minuta radio sam 2370 sklekova. Prethodni rekord je bio 2220, što sam za 150 podigao taj rekord. Nakon dve godine u Sarajevo sam obarao novi Guinnessov rekord u kombinaciji sklekova iz gibova za 1 minut. Uradio sam, svjetski rekord je bio 21, ja sam uradio 24. Sad trenutno pripremam sebe i nekoliko kandidata iz kluba za obaranje raznih rekorda. Razlog zašto želi da pripremi svoje sportske drugove za obaranje rekorda je i više nego human. Zato iz sale za vežbanje idemo do jedne devojčice. Ćao, ja sam Srđan. Zao, ja sam Dragana Anđelina, mama. Ćao, ovo je Anđela. Anđela je rođena sa teškom srčanom manom gdje je svaki trenutak života bio kritičan. Ali ubrzo roditelji saznaju da dijagnozama nije kraj i da devojčica ima i teško oštećenje mozga. Ne može da hoda, ne može samostalno da stoji, ne može samostalno da obavlja ništa. Za sve je potrebna pomoć, apsolutno za sve. Ne može sama, ne pije vodu, ne hrani se sama, ne žvaće. Koliko vežba u toku dana i koje sve vežbe radi? U toku dana dva puta hodamo sa ovim pomagalom da bi ojačala zglobove, mišiće, leđa i da bi bila u vertikalnom položaju. Jesi borac? Kaže, jesam, naravno, sam borac. Borim se od prvog dana kad sam se rodila. Najveći borac. Na početku smo bili, bilo nam je dosta teško svima, kako meni, tako cijeloj porodici je to bio jak udarac, zato što prvo smo se pitali zašto njoj, zašto nama, zašto meni, da se tako nešto desi, ali sada smo, imam utisak, jači neko ikad i
spremni i sposobni i jaki da prevrnemo zemlju šta god je potrebno da bismo nju stavili na noge i da bi ona mogla samostalno sutra da živi kad ne bude nas ili kad... Ja sam dala celu sebe. Apsolutno celu sebe. Ja sam bila, mislila sam da ću da prevrnem svet. Ja to mogu i to je to i ja to želim i to je nemoguće da ona neće, meni je nemoguće da ona neće. Ja i sad kažem, ona će da stane na noge. Ja to znam. Ja sam jedno, oni su meni da prvo rekli dok je bila u inkubatoru da je teško da će da preživi. Ali ja sam znala, ja ne znam kako da vam objasnim, ja sam znala da će ona da živi. Ja znam i sad da će ona da hode, ja znam da će ona da bude dobra. Kad ne znam, meni nije ni bitno, neka to bude i za 15 godina, i za 20, i za 30, ali ja znam da će da bude dobro. Mi organizamo veče Guinnessu rekorda i imamo u planu da pomognemo nekom našem sugrađaju koliko smo u mogućnosti. Iskoristit ćemo taj moment da Anđeli pomognemo u toj borbi na taj način što ulaznice neće da se naplaćuju, ali će svako donirati određena sredstva ko bude došao da gleda veče Guinnessu rekorda. Takođe, pomoć ćemo na taj način što sve što bude ostalo od sponzora donirat ćemo opet tako humanitarne svrhe. Jedan deo će ići Anđeli, jedan deo će ići Kalini. Ne postoji lek za tu njenu bolest, to je jednostavno anomalija mozga. I ne postoji lek sem operacije mozga koja je nemoguća, mislim, to se ne radi. Jednostavno dobili smo preporuku isključivo rehabilitacija i da se uključimo i mi i apsolutno svi da je što da obezbedimo sva moguća sve da joj bude dostupno. Još je dece iz Kragujevca čiji roditelji ne mogu sami da obezbede sve što im je neophodno, a Srđan želi da pomogne i da će sve od sebe da tako bude. Vraćamo se u halu gde budući Guinnessovci humanitarci obaraju rekorde. Tri su osnovne stvari koje su neophodne za obaranje nekog rekorda ili uopšte takve neke pripreme ili da bi uopšte neko bio vrhunski sportista. A to su dobro isplaniran trening, dobro izbalansirana ishrana i adekvatan odmor. Ako neko nešto od ta tri izostane, neće doći do nekih vrhunskih rezultata. Ako se pitate šta jedan Guinnessovac jede i kako se relaksira, otprilike to ovako izgleda. 6 jaja sa domaćim suvim mesom i domaćom slanicom su količina koja mi je otprilike dovoljna za jedan doručak. Jedna od dve užine trebalo bi da bude voćna. U ovom slučaju sečemo bananu, kiwi, mandarinu i jabuku. Danas da uradimo ponovo jednu analizu tela. Da vidimo. Tačan broj godina. 40. Ispravite mi vašu glavu. I palčevi na zlatne dugmiće. Nema pomerenja, nema priče. Sada ćemo uraditi jednu detaljnu analizu tela, gde možemo videti kompletno stanje organizma. Koliko imamo mišićne mase, koliko imamo masti, minerala, vitamina, bazalni metabolizam, kakav je procenat masti u svakom pojedinačnom delu tela. Sve to je jako bitno za jednog sportistu. Spremim se za obaranje Guinnessovog rekorda. Disciplina je muški sklek, opterećenje 10 kg na leđima. 60 za 60 sekundi, 42. To se sad spremam za taj rekord. 60 minuta ću raditi sklekove, pun sklek i probat ću da oborim rekord koji nije oboren od 2014. godine po informaciji koju ja imam. Spremam se za burpee
barpije, rekord je 25 barpija za 40 sekundi. Moj cilj je da uradim 25 barpija za što kraće vreme. Ja sam njegove rekorde pratila kad je to bilo pre par godina i eto, totalno neplanirano, došli smo dotle da sad to zajedno radimo. Sad onaj rekord koji je on u baru od 60 minuta, sad to ja radim. Ovaj momak nije samo sportista, već i neko koga je vojska svojevremeno proglasila najboljim vojnikom na nivou cele Srbije. I neko ko, vežbajući svoje telo, vežba i humanost.